Dobar dan, dragi prijatelji. Evo nas opet na čuvenom kružnom toku kod između Kasandrije i Kalite. I vraćamo se nazad ka Kaliteji. Inače, kako mi ovde Grci rekoše, prošli vikend praktično bio prvi koji je bio nešto smislen da može da se dođe, da se kupa, odnosno oni koji imaju svoje kuće, apartmane, to da dođu da krenu da ih malo sređuju, pošto mislim ova predsezona je bila neuobičajeno slaba, to malo Srba što je došlo i ostali, mislim prevashodno da kažem Srbi koji eto prošle godine sticajem okolnosti nisu mogli, pa su bili ono željni da su odmah došli, što se kaže, u predsezoni. Ali, nažalost, nije ih baš dočekalo najbolje vreme. Vetar, talas i hladna voda, meduze, sve se nekako skupilo da im pokvari ugođaj. A što reče jedan naš čovek koji je to jako fino opisao u svom postu, evo, od svih zlotvora, kaže, sve smo uspeli nekako da savladamo, mi srpski turisti koji volimo Grčku. Ali ono što smo najmanje očekivali, a to je napad s leđa od strane Nemaca. A cela priča je u suštini objašnjava kako ne radi Lidl u Afitu, ne u Afitusu, nego u Nea Vrasni i Aspravalti. Kao sajde, sve su muke, Srbi uspeli stoički da podnesu, ali to što ne radi Lidl, to je bio onaj, kaže, završni udarac, a ko će da nam ga zada ako neće? Nemci, jel? Dosta je dobar post taj, predlažem ili preporučujem da ga pročitate. Mislim da je objavljen na ovoj grupi Grčka Info, ako se ja dobro sećam. Facebook grupi, tako da može da se iščita onako, baš u vrlo duhovitom stilu čovjek objašnjava. Prethodno je bio post pre jedno desetak dana o tome kako sve to te early birds, da ne kažem ranoranioce, srpske turiste koji su pohrlili što pre u Grčku, dočekali dosta nepovoljni uslovi. Ovde to vetar, hladna voda, meduze, talas i slično, a onda je sad nastavio ovaj post, evo, nakon svega što su preživjeli i stoječki podneli, udarac iz pozadine, niko se tome nije nadao, a verovatno najviše boli, i onda su osuđeni na kako je on to opisao, na masutis, koji je tipa sa velikim asortimanom, tako nešto. Aludirajući na to da je Lidl jeftin, ali da ima relativno skroman asortiman proizvoda. Tako da fenomenalan post, definitivno predlažem da ga pročitate. Evo što se kaže, krećemo se znanim putima. Ja sam čak u ovo brdo koje vidimo ispred nas, u nekom periodu, u stvari ovaj deo ovamo, malo strmi, manje više kao ajde, nisam znao šta ću sa sobom, pa sam se malo i tu da pentrao, da vidim šta tu ima. Mislim, to je ono sad radoznalost šta ima iza sledeće okuke, ili kad idem čamcem šta ima iza sledeće grebena. U principu, obično ne bude ništa spektakularno, ali ono, malo skopka, ajde da vidim šta kao, ili kad idemo u onaj podvodni ribolov, opet mi se sve nekako čini da kad bi došao sad do sledećeg grebena, da bi tu bilo ono mnoštvo ribe, da bi tu bilo što se kaže ribolov, kao što mi se jednom desio i stvarno je bilo kod grebena, to je na onoj plaži Elani sa druge strane prsta, pa kad se od onog Elani hotela, gde je najuređena plaža, krene desno, ali ima da se ide do tog grebena, ima da se pliva, iznad njega se diže litica, tako da kopnom u principu ne može, mislim, može se dođe na do litice, ali ne bi moglo se spustiti dole u moru.
more, a i nema tu ničega, ima taj greben i ona, ali malo je lepuškast, ima ste, onako usamljenih stena u vodi, ogromnih, i to je izgleda pogodno za ovaj, ribe, i tu sam samo jednom onako, što se kaže, doživao shooting festival sa mojim harpunom, bukvalno kako ga, kako vratim harpun i ispucam jedan, pojavi se sledeća riba, pucam sledeći i tako, mislim, ono što se kaže, jedno pola sata, ne, ono, žestokog pucanja po ribama. Dobro, odoh malo dalje, dobro, dragi prijatelji, toliko za sad, veliki pozdrav, pa se čujemo skoro ponovo.